Zaista mi je zadovoljstvo da vas danas pozdravim pre ovog svečanog čina, da vam poželim dobrodošlicu u našu ustanovu i da nam poželim jedan uspešan rad u ovom novom projektu. Kao što znate, naša škola je osnovana dane 1954. godine, od tada je učestvovala u mnogim aktivnostima, u mnogim projektima, a sve u cilju poboljšanja uslova rada i poboljšanja uslova, naravno, za koga drugog nego za našu decu. Od formiranja školskog razvojnog plana 2009. godine, jedna od aktivnosti, od niza aktivnosti koje su predviđene školskim razvojnim planom, je i jedna aktivnost u saradnji sa UNICEF-om, uključivanju projekat Škole bez nasilja. Naravno, ništa od ovoga ne bi bilo da naša škola nema zaista izuzetno dobre odnose sa svim ustanovama i svim onim institucijama koje su na lokalu i sa kojima mi sarađujemo. Zahvalio bih ovom prilikom svim prisutnim, posebno Ministarstvu prosvete, Ministarstvima policije, lokalnoj stanici vatrogasaca, naravno medijima, predstavnicima školskog odbora, predstavnicima saveta roditelja, prisutnim direktorima osnovnih i srednjih škola koji su na teritoriji našeg grada. Naravno, mi sa ovim svim ustanovama sarađujemo i u narednom periodu ćemo sarađivati još više. Od ovog projekta očekujemo niz aktivnosti, niz novih ideja, puno novih ideja i naravno očekuje nas puno rada na ovom projektu. Prva aktivnost koja nas u narednom periodu očekuje, to je istraživačka aktivnost, istraživačka komponenta gde ćemo ustanoviti šta je potrebno ovoj našoj školi i na čemu trebamo da radimo. Druga komponenta je sigurno edukativna komponenta, obrazovna, gde će biti uključeni svi, počeo od nastavnika, učenika i svih koji su vezani za našu instituciju, za našu ustanovu. Naravno, treća komponenta je vršnjačka komponenta, gde očekujemo da naši učenici budu povezani sa učenicima osnovnih škola koji su već u ovom projektu i koji će nam pružiti sigurno izuzetnu saradnju. Na kraju, a ne ni malo nebitna, je komponenta lokalne zajednice, komponenta medija i naravno komponenta osnovne jedinice našeg društva, komponenta porodice. A opet sve u cilju poboljšanja uslova rada i poboljšanja uslova u našoj ustanovi, kome drugome, nego našim učenicima za što lakše usvajanje gradiva i što bezbolniji prolaze kroz našu školu. Naravno, ništa od ovoga ne bi bilo da nije postojao donator, i ovom prilikom se zahvaljujem Privrednom društvu Centar Kragujevac, koji je donator i koji nam je omogućio da preko UNICEF-a uđemo u jedan ovakav projekat. Još jednom bih se zahvalio posebno kolegi direktoru i njegovom saradniku iz Osnovne škole Sveti Sava iz Mladenovca, koji su već u ovom projektu i koji će nam pružiti dodatne i motivacione trenutke za što lakše proloženje kroz ovaj naš projekat. A sad bih zamolio predstavnika UNICEF-a i predstavnika donatora da nam se obrati.